Gledajte N1, dobro večer. Pre nekoliko dana u Kruševcu, pred početak tribine Saveza za Srbiju i zasede su napadnuti predsjednik Levice Srbije i njegovi saradnici. U tom napadu nanesene su im brojne povrede. Napadača je bilo više, policija je za sada uhapsila dvojicu. Ovaj napad izoštrio je dodatno odnos vlasti i opozicije. U kom pravcu ide politička borba u Srbiji? Da li i fizičko nasilje postaje sastavni deo te borbe? Kakva je atmosfera pred predstojeće lokalne izbore u Lučanima? O ovim temama, ali i o nekim drugim zanimljivim, razgovaram večeras sa predsjednikom Levice Srbije, Borkom Stefanovićem, koji je gost Presinga. Dobro večer, hvala na tome što ste našli vreme da večeras govorite za naše gledalce. Gospodine Stefanoviću, u ovom napadu koji sam pomenuo, najgore ste vi prošli. Pa evo, prilike da vas pitam, jeste sanirali te povrede, kako se osjećate u ovom trenutku? Pa bolje se osjećam, hvala vam puno na pitanju. Naravno, gore od mene je prošao Boban Jovanović, član Levice Srbije i funkcioner Levice Srbije u Kruševcu, kome su tri zuba čak izbili. I potpuno su mu isekli usnu. On nije pao u nesvest do duše, ali verujte, pošto smo zajedno išli u bolnicu, njegove povrede su bile stravične i mnogo su više bolele fizički. A hoću da kažem, i drugi ljudi, i Marko Dimić, i drugi ljudi koji su se tu nalazili u neposrednoj blizini su dobili barem po jedan udarac u glavu. Znači, ono što je karakteristično za moje povrede je to što sam ja očigledno udaren metalnim predmetom u potiljak, to je rana otprilike nekih 6-7 cm u širinu, otprilike kao skalpelom, onako da me neko iseko. Izgubio sam sigurno preko pola litre krvi, bilo je dosta krvi i pao sam odmah u nesvest. Dakle, to je ono što je karakteristično. Napadača je bilo više, dakle nije bilo 2-3, nego više. Oni su bili u grupama, pratili su nas ceo dan, bili su dobro organizovani, znali su koga i zašto napadaju, dakle tu nema nikakve spontanosti. To je bio, što kaže narod, sa čekuša, dakle oni su čekali da se ja pojavim na toj tribini. Mi smo malo kasnili, ulazili smo peške, 6-7 godina obilazim Srbiju svaki dan, nikad nisam imao ni jednu neprijatnost, ni jedno dobacivanje, ni jednu ružnu reč. Znate, i zaista za mene to bio šok, jer sam faktički rekao dobroveče su ljudima koji su me napali. Jer sam prošao pored njih, bili su s crnim kapuljačama, nisam im baš jasno vidio lice jer su bili u mraku, ovlaš sam ih pogledao i rekao sam dobroveče, što je zaista onako neka vrsta mračne ironije u svemu ovom. Vi i vaše kolege neretko govorite o implementaciji nasilja u političkoj borbi, ali moram, ako mogu da iznesem svoj lični utisak, meni se činilo da ste vi ipak šokirani bili zbog ovog događaja. Je li bilo moguće da uopšte pomislite da tako nešto može da vam se desi? Moram da priznam da sam bio šokiran, zbog toga što nismo još uvek imali napade na ljude koji su, kako da kažem, možda vidljiviji u javnosti iz opozicije. Dakle, ili koji drugačije misle, ajde da ne idemo u partijske podele. Bilo je napada na aktiviste iz opozicionih stranaka, mnogo. Dakle, bilo je od Vrbasa i one otmice aktivista Demokratske stranke, kada ih je, kako su ljudi koji su bili napadnuti, oteti, maltretirani u prostorijama Srpske napredne stranke u Vrbasu, Zelja, taj čuveni, maltretirao. To je davno rečeno policiji, nikad se ništa nije desilo. Bio je napad na aktiviste i funkcionere Narodne stranke u Vranju nedavno. Dakle, kao da se ta skala pomerala, znate, i bilo je pritisak, ucena na svim izborima, batinaša u džipovima. Dakle, ja ne želim da kažem da je ovo sad nešto posebno, ali jeste u smislu da možda te moje rane i sve to što se desilo i taj napad na nas je došao kao kulminacija, da je zaista privukao medijsku pažnju onih medija koji su uspeli da sačuvaju svoju čast u ovome. A moram da kažem da takvih medija nije previše. Vi ste, gospodine Stefanoviću, na onoj konferenciji neki dan rekli da napadači nisu nepoznati, da je ovo organizovani napad. Pomenuli ste i direktora BIA, gospodina Gašića, koji je iz Kruševca, to je dakle njegov rodni grad. Pomenuli ste nekog kontroverznog biznismena. Ja moram otvoreno da vas pitam, jel vi znate ko je organizovao ovaj napad, na koji način je on organizovan, ko stoji iza njega, ko su ti ljudi, jeste u opoziciji ste, vi ste bili predmet napada, ste se bavili time? Naravno da smo se bavili time. Mislim da je opozicija i Savez za Srbiju, dakle i svi ljudi koji su sjajni, koji su sa velikim stepenom solidarnosti došli onaj dan. Ja sam im na tome zahvalan, kao i brojnim porukama, podrške i pozivima koje sam dobio, čak i od ljudi iz Srpske napredne stranke, što je zanimljivo i to da kažem, gde se oni stide ovoga. Iako, naravno, niko ne može da dokaže da su ti batinaši članovi formalno Srpske napredne stranke, niti je to bilo kod nas rekao. Vidim da je Orlić odmah potrčao da objasni kako nisu.
Ali to i nije bitno. Vlast stvara ovakvu atmosferu već evo 7. godinu. Ona deli Srbiju na neprijatelje i na pripadnike vlasti. Dakle, oni su duboko podelili ovo društvo, uneli su tu mržnju. Mi znamo ko su neposredni izvršioci. Njihova imena su nama poznata. Svi. Znamo, dakle, uhapšeni su samo dvojica. Tako je. Znači, mi znamo za tu trojicu, recimo. I znamo njihova imena, naravno zna policija. Policija je odmah reagovala zbog toga što je, ja moram to da kažem, vidim da predsjednik Republike čini mi se na jedan nedostojan način pokušao da prikaže ceo taj događaj. Ja njega razumem, zato što on pokušava sa to da spusti. Jer u režimskim medijima nemate ništa o napadu, u režimskim televizijama nemate ništa o napadu. Dakle, za većinu građana Srbije ovo se nije dogodilo. Dakle, i to je sramota i to je pokazatelj u kakvoj državi živimo. Znači, predsjednik je pokušao da relativizuje ovaj napad. On je rekao prvo da su to lake telesne povrede. A najbolji student pravnog fakulteta treba da zna i sigurno zna da ako nekom izbijete 3 zuba, da je to automatski teška telesna povreda, pa čak i onaj koji izgubi svest i dobije kontuziju mozga, da to može da se okarakteriše kao teška telesna povreda, ali ne bih u to da ulazim. Ono što su meni u policiji rekli, da su sami izvršioci veoma njima poznati. Dakle, oni su njih hapsili bar 7 puta pre ovoga, da su to ljudi koji se bave sitnim kriminalom. Dakle, i da su deo jedne ekipe, kako se to kolokvijalno naziva, jednog čoveka koji je onako, da kažem, niži ili srednji ešalon novih biznismena u Kruševcu, koji su došli na mesta prethodno likvidiranih lidera, to jest vođa podzemlja u Kruševcu. Mislim na onog Petu, pa i još neke ljude koji su ubijeni i mislim na onog Jutku ili Jotku, nisam sad siguran kako se zove, Jotka, onaj što maltretira žene u brusu i ovaj što je kriminalac, njih uvek pobrkam. Ali hoću da kažem, sve je to deo istog šinjela. Dakle, ja i ne mislim da je Bratislav Gašić ili Aleksandar Vučić rekao, ej, idite, pretucite Borga. Zato što su oni svesni, prvo, da me neće zaustaviti, drugo, da neće uplašiti Savez za Srbiju, treće, da im je taj pokušaj visoko štetan po njihove interese, zato što sad cela Srbija vidi da su uveli zemlju u fašizam. Dakle, ovo je, ili su uradile, kako sam rekao, dahije koje su se odvojile od sultana, pa hoće da pokažu svoju autonomnost, ili hoće da se dodvore sultanu, pa da pokažu kako mogu njegove protivnike, to jest neprijatelje, kako to oni nazivaju, da im otvore glavu. Znači, mislim da je ovo deo vrlo dobro organizovanog napada, da su oni tačno znali šta hoću, to nema nikakve spontanosti. Ja nisam imao nikakvu interakciju sa tim ljudima, osim što sam rekao dobroveče. Jer sam mislio naivno da su to ljudi koji su došli na tribinu. Zaista sam to pomislio. I jeste šok za mene, znate, za svakog čovjeka je šok. Jer niko ne očekuje sad da hodate ulicom i da vas neko od nazad iz mraka kukavički, fašistički udari metalnim predmetom u glavu. Da vas baci u nesvest i onda u nesvesti da me šutira u glavu. I ne samo mene, nego i Bobana kome su izbili zube. Dakle, i zahvalan sam i moram to da kažem, vidim da je predsjednik to spomenuo. Bio je taj inspektor u civilu. To je deo njihove redovne procedure. Kada god opozicija ima neki skup, uvek neko iz MUP-a bude u civilu, znači van uniforme. I znam njegovo ime i prezime, to je jedan častan, profesionalan čovjek. Ja sam mu zahvalan i ja ovaj putem neću ime da mu govorim, kao što neću ni ime ovih ljudi koji su izvršioci. Zato što ne želim da utičem na istragu, jer će sutra vlast da kaže da sam ja na bilo koji način olakšao ili otežao situaciju onih koji su osumnjičeni. Taj čovjek je bio na licu mesta i on jeste uleteo, kako se to kolokvijalno kaže, među napadače, ali nažalost tek kad je već sve bilo gotovo. Dakle, moguće da je njegova intervencija spasila nas od težih posljedica. Moguće da taj čovjek nije uleteo da bi oni završili posao. Moguće da 5 mm niže ili više da sam dobio udarac, da ja danas ne bih ovdje s vama razgovarao. Dakle, to jeste čista sreća i to jeste pokazatelj u kakvoj užasnoj zemlji živimo, ali moram to da kažem, atmosfera koju režim stvara 7 godina jeste jako odgovor, kako da kažem, je ta težina odgovornosti na režimu. Oni su stvorili ovakvu podelu. Dobro, ajmo malo problemski da vas pitam. Da li je ta atmosfera zaista fašistička atmosfera? Koriste se teške reči na obe strane. Ja vas potpuno razumem i niko normalan neće odobriti nasilje, ali hajte da malo sofisticiranije pogledamo u to. Je li to zaista fašizam kao što ponekad kažete ili elementi fašizma kao što također ponekad kažete vi i neke vaše kolege
A o čemu zaista realno govorimo? Pa vidite, ja prvo hoću i zbog vaših gledalaca i zbog vas lično, naravno, uz veliku zahvalnost što ste me pozvali, da kažem da ja ovde nisam emotivan. Dakle, ja zaista nemam pravo na to. Ja nemam pravo zbog hiljada ljudi koji ne misle kao režim, koji su u stalnoj opasnosti svaki dan. Ja nemam pravo i zbog porodice Olivera Ivanovića, pošto još nemaju nikakvu informaciju ko je ubio Olivera Ivanovića. Moja prva izjava još u bolnici je bila, recite, ko je ubio Olivera Ivanovića. Ja znam šta su oni hteli da urade. Oni su hteli da nas uplaše i zaustave. Neće nas ni zaustaviti, ni uplašiti. Šta je fašizam? Pa to je neverovatno da sam ja možda par dana pre toga tačno govorio o tom. Jedan vaš kolega me isto to pitao. Ako vi bijete političke protivnike šipkama ili bokserima iz mraka sa leđa, to je fašizam. Ako je motiv vašeg napada politički, znači nismo se posvađali u kafani, nismo se posvađali u saobraćaju, nismo se posvađali iz nekih ličnih razloga, ja te ljude ne poznajem, nikad im ništa, nažal, nisam učinio. To su ljudi od 30 godina kojima je neko rekao da mi otvore glavu. I da Srbija danas bude, kako je Jovana Gligorijević rekla iz vremena, zemlja u kojoj je krvava košulja zastava Srbije. To je velika sramota gde nas je ovaj režim doveo. Znate zašto? I objektivno gledano oni su odgovorni. Jer su stvorili takvu atmosferu. Objektivno odgovorni su, a i subjektivno zbog toga što su podelili Srbiju na feude partijske. Gde imate ljude, takozvane jake ljude koji kontrolišu čitave regione. I zato se ovo dešava. I zato su ljudi u strahu. Zato su ovo uradili da ljude još više gurnu u svoje kuće iz kojih ne mogu da izađu i ne mogu da kaže ono što misle. Fašizam je kada tučete zbog političkih stavova vaše protivnike. Fašizam je kada depersonalizujete protivnika. Kad hoćete da kažete da vaš protivnik je manje vredan nego neka buba švaba ili glodar, to je fašizam. Fašizam je kada ne dozvoljavate i kada kontrolišete medije, ogromnu većinu televizije s nacionalnom frekvencijom, u stvari sve, da na kojima ne možete da vidite ni jedno izjašnjavanje o svemu ovom. Fašizam je to kada pravite specijalne emisije u svu moju osudu drugih napada koji su se desili, recimo na novinarki Pinka, gde sam ja bio među prvima koji je osudio. Pazite vi to. Gde to danima traje. Gde nemate ni jednu, kako da kažem, niko tu nije rekao, ljudi, to je dobro što su napadnute neke novinari. A gde ste mogli da čujete sekundu jednu o ovom napadu na nas u Kruševcu, osim ono malo RTS što je pustio na kraju i naravno častan izuzetak N1, ali vi već ste navikli da budete izuzetak u ovom mraku u kojem živimo. Ja moram da vam kažem, fašizam je to. Znate kako ovo počinje? Počinje tako što mi stavimo štandove u kampanji za beogradske izbore, a oni iznesu, mi stavimo jedan štand, oni iznesu 8 štandova. Pa dovedu 45 aktivista onim jednobraznim jaknama koji stanu oko nas fizički i ne dozvoljavaju ljudima da nam priđu fizički, da im damo materijal. Pa recite vi meni, ljudi, na šta vas to podsjeća? Jel očekujete da će biti još izoštrenije? Dolaze izbori u Lučanima na koje će Savez za Srbiju izaći. Jel mislite da ovo može da se ponavlja? Da ide u neku dalju eskalaciju? Da. Pa ja se plašim da može. Plašim se da je režim ovim, kako da kažem, oni, ne kažem da je neki konkretan čovek ovo dao nalog. Razumete? Jer ja, mislim, mi imamo sumnje na određenu osobu. U Kruševcu se svašta priča, znate. Kruševac ne može ništa se sakrije. Spominju se razni kontroverzni biznismeni, neki s Kosova i Metohije, koji su već imali, ajde kažem, nekih nerazumevanja sa mnom. Nesporazuma, kako bih eufemistički to postavio. Mislim na, ne znam, Zvonka Veselinovića, mislim na neke ljude. Ja ne znam zaista. Ja s tim čovjekom ništa nemam. Nikada nisam mu ništa nažal učinio. Ja znam da on ima neku fiksaciju, da sam ja odgovoran za njegovo hapšenje, ja nikakve veze s tim nisam imao. Ali ja moram to da kažem ovde. Znači, ljudi koje su tužilaštvo i policija ove zemlje nekad hapsili, sada su legitimni, legalni biznismeni ove zemlje. I ti ljudi sada diktiraju tokove novca. I ti ljudi finansiraju kampanje Srpske napredne stranke. I ti ljudi danas, dok vi ja, pitali ste mi za Lučane. Da. U Lučanima šalju 100-200 ljudi koji spavaju u Ivanjici u hotelu i koji tamo prolaze džipovima. Znate šta rade? Ljudima ostavljaju pare, ostavljaju im ono robu, što se kaže brašno, šećer i tako dalje. Seku im drva organizovano. Organizovano odlaze na sahrane.
Pa jeste čuli nekad za tako nešto? Pa dobro, to nije protivzakonito, je li? Nije ništa zabranjeno. Protivzakonito, razumete, što nije, što u sebi ne nosi nasilje ili neku drugu kriminalnu aktivnost. Da, šta, ja se to slažem. Šta vi radite? Šta radi Savez za promenu? Pa idemo, Savez za Srbiju, Savez za Srbiju ide od kuće do kuće, razgovaramo s ljudima. Naši aktivisti su na terenu, ogroman je strah. Znači, ja moram da vam kažem, mi smo odlučili da bojkotujemo izbore u Kladovu, Doljevcu i Kuli, zbog toga što smatramo da su nelegalno raspisani. Dakle, predsednik Vučić je odlučio da se igra opet sa narodom, da pokuša da razvuče opoziciju po celoj zemlji. Raspisuje izbore kad im nije zakonski rok, kad mu padne na pamet, kad nemate krizu vlasti, kad je održana sednica Skupštine opštine, kad je usvojen lokalni budžet. Znači, svi zakonski uslovi su ispunjeni, on kaže idemo na izbore. Zato što se igra, troši narodne pare i igra se sa građanima ove zemlje. Istovremeno, izbori u Lučanima su raspisani na legalan način. Dakle, istekao je mandat Skupštine opštine. I mi smo rekli u redu, idemo na ove izbore. To su prvi izbori na koje Savez za Srbiju učestvuje, da bismo pokušali između ostalog da dokumentujemo sve nepravilnosti, da slikamo te džipove pančevačkih vršačkih registracija, ti ljudi puno Lučane toga. I sad mi imamo te slike, imamo mi tu dokumentaciju. Gde mi to da pokažemo? Gde će ljudi to da vide? Ogroman je strah i postavlja se pitanje, iskreno vam to kažem, da li možda i u Lučanima ima smisla pod ovim uslovima, dakle i nedostatkom bilo kakvih uslova ići na izbore, ali to će Savez za Srbiju doneti jednoglasno kao i uvek do sada. Dobro, hvala vam, vratit ćemo se ovom razgovoru za minut dva. Borko Stefanović, predsednik Levice Srbije, gost presinga i televizije N1. Gospodine Stefanoviću, vratit ćemo se nešto kasnije i na političku situaciju i na izbore u Lučanima i na vaš program na kraju krajeva. Ali ono što u ovom trenutku moram da vas pitam jesu poslednje vesti sa severa Kosova, gde su predsednici opština sa srpskom većinom danas podneli ostavke. U toku je po svemu sudeći proces izlazaka drugih iz institucija Kosova. Dakle, sudija iz sudova, policajaca iz policije i tako dalje. I nešto se šuška o nekom mogućem mini razgraničenju, da tako kažem, unutar Mitrovice. Kako vidite to što se upravo danas događa dole? Kako biste ocenili? To očigledno nije nekakva spontana akcija, jel? Pretpostavljam da je to deo politike koja je moguće integrirana iz Beograda. Da. To je sigurno deo instrukcije koja je došla od strane vrha naše vlasti ovde. Veliko je pitanje šta je od toga može sada dobro da se desi Srbima na Kosovu i Metohiji. Ovaj režim je, kao što znate, prihvatio kosovske institucije na severu Kosova i Metohije, izbacio potpuno institucije Srbije. Sad se postavlja pitanje, kada predsednici opština podnesu ostavke, kada Srbi napuste kosovske institucije u koje su ih naprednjaci naterali da uđu, šta će se onda dogoditi? Dakle, ko će popuniti taj vakum koji nastaje? Da li će režim Aleksandra Vučića da se vrati na sistem takozvanih paralelnih institucija? To je ono što prvo pomislim. Da li će sada naprednjaci, veliki branitelji srpstva, da ponovo formiraju srpske opštine na severu Kosova i Metohije i južno od Ibra? Ili će sada samo da ovu igru igraju dok Amerikanci, kako je danas Mike Pompeo rekao, da Kosovo spusti ove tarife koje su potpuno nenormalne i koje ugrožavaju naš narod na Kosovo i Metohiji. I šta sada, pošto znamo da Priština retko kad bilo šta uradi, pa i da kaže mir dita, bez da im odobri američki ambasador, šta ako spuste sad ove takse i sve to? I onda ovi ljudi šta? Gde se vraćaju? Dobro, ali ćemo imati vanredne izbore. U redu, ali ne, gospodine Stefanović, otvoren je prostor za povratak Srba u institucije Kosova u slučaju da se ukinu takse koje su, jel, predmet protesta. Onda je ovo samo jedan vid pritiska da se taj, po meni, potpuno nenormalna mera Prištine ukine. Dakle, sa jedne strane, s druge strane. Ona direktno ugrožava
standard i kvalitet života to svakako, Srba, da. Pre svega i na Kosovu. Da, da, i mislim da naša država tu mora pre svega da se brine o ljudima i da vidi šta, na koji način tim ljudima može da se pomogne. U ovom trenutku to vidim da onako delimično funkcioniše, ali mi je uvek drago kada vidim da ipak uspevaju ti ljudi da dođu do robe, do životnih namirnica koje su im neophodne. To treba svima da bude drago. Kao što mislim da je najmanje što im u ovom trenutku potrebno da dobiju tabloide iz centralne Srbije, zato što to ne služi ničemu sem trovanju. Prema tome, ušli smo u još jednu krizu. Mislim da naša vlast, kao i do sada, tu krizu onako dosta trapavo oblikuje i sa njom rukovodi i pokušava na nju da odgovori. Mislim da u sve ovo je umešan i slučaj Radojičić, dakle situacija u kojoj predsednik Republike pre neki dan kaže da je gospodin Radojičić na Kosovu i Metohiji, kao ne znam šta vi mene pitate, on je tamo, a kako je ušao ne znam, ha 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 i tome slično, a onda ispostavi se da je Radojičić dao izjavu u centralnoj Srbiji. Pa se onda vidimo njegova duga pisma koja me podsjećaju na pisma nekih drugih ljudi iz, recimo iz zatvora koje su pisana, verovatno znate na šta mislim. I u toj situaciji vidite da mi imamo jednu novu generaciju profesionalnih branitelja srpstva koji otprilike kažu ja se neću dati, a osim ako se to ne dogovorim sa predsjednikom ili s kim treba, a do tada vi spekulišite. I onda cijela zemlja se bavi spekulacijama šta se stvarno desilo. Ja ne znam da li je gospodin Radojičić na bilo koji način odgovoran. Kao što ne znam sa sigurnošću, sa dokazima ko je bio naručilac napada na nas, ali znam da je predsjednik Republike izašao i rekao i dao pravne kvalifikacije o napadu na nas, a istovremeno je juče izašao i rekao da Radojičić nije kriv. Ni na koji način. Da, prošao je poligraf. Za bilo šta. Prema tome, ja mislim da se taj poligraf zove Aleksandar Vučić i da je on taj koji određuje šta je krivični postupak, ko je kriv i ko nije kriv. Dakle, po njegovom tumačenju, mi smo se maltene sami udarili šipkama u glavu u Kruševcu, a istovremeno on sigurno zna da Radojičić ništa nije kriv. I to je sramota i to pokazuje kako predsednik i ovaj režim, dakle, vide situaciju u Srbiji koja jeste sada već diktatura i koja jeste u suštini lični režim jednog čovjeka koji može da određuje ko je kriv, ko nije kriv i pazite vi to. Kako predsjednik Republike, moram da se vratim bukvalno sekund na taj naš slučaj, kako on može da zna izjave ljudi koji su nas napali tu noć u Kruševcu i da čita njihove izjave kad je to po zakonu o krivičnom postupku nemoguće da bilo ko osim tužioca ima uvid u te izjave. Dakle, ljudi, da li ste svesni, da li smo mi svesni svi da predsednik svaki dan krši i ustav i zakone na koje se on zakleo? Dakle, ja to ne mogu da objasnim, verovatno su ljudi to primetili. Kako on zna šta su ti ljudi koji su nama rasopali glave, šta su oni rekli pre tužilaca? U redu, gospodine Stefanoviću. A nije tužilac. Kako vidite tu njegovu izjavu od sinoć u pogledu gospodina Radojičića da je akcija kosovske policije, da iz akcije kosovske policije zapravo stajao pokušaj ubistva Milana Radojičića? Eto vidite. To je vrlo teška kvalifikacija. Pa jako teška. Kako vi to vidite? Da. Pa znate šta, Aleksandar Vučić i ovaj režim očigledno su vrlo senzitivni, imaju visok stepen osjetljivosti na ovakve stvari, ovo ću uslovno da kažem, kada se to dešavaju, uslovno rečeno, njihovima. Znate, a kada se to desi nama kao u Kruševcu, onda to je onda nasilništvo. To je incident, kako je rekao predsednik. Znači, to što su nama krv prolili tamo u Kruševcu, to je incident. To nije pokušaj ubistva. Nemojte, gospodine Stefanoviću, da preterujete. A Radojičića su posle, ne znam, 30 policajaca da ga uhapsi, to je pokušaj ubistva. Pri čemu ga nisu zatekli, jel? Dakle, nije bilo interakcije i dobro je da nije. Mislim, nemojte pogrešno me razumete, ne želim nikom zlo. A kako je moguće da nama otvore glavu? U Kruševcu to je incident i to je maltene pobio se Borko sam sa šipkom, a Radojičić nije bio kod kuće, pazite, i predsednik kaže, pazite vi koji je to stepen bezčašća, kaže kako je to pokušaj ubistva. Dakle, ja zaista, kroz vaše pitanje, mislim, koje je potpuno novinarski opravdano, ja ne mogu da odgovorim na njega sem samo da podvučem to pitanje, mislim da je građanima jasno o čemu se tu radi, u kakvoj mi zemlji danas živimo. U redu. Sad moram da vam skrenem pažnju na jednu teoriju koja postoji, za koju mi u medijima znamo, neki, jeli? Da. Jeste da se sve ovo što se događa na Kosovu i s jedne i s druge strane, zapravo na jedan diskret način podržava i da ima jednu vrstu dobrodošlice, jeli, u vrhovima vlasti Kosova
i Beograda i da se tu negde unutar ovih događaja koji predstoje ili koji su se desili traže nekakva solucija za tu vrstu razgraničenja ili demarkacije. Pretpostavljam da ste čuli za takve teze, pa me baš zanima šta mislite jer ste se i vi jedno vreme bavili Kosovom. Jeste. Pa očigledno je da predsednik ili vrh ovog režima, ajde, zaista ne želim da operacionalizujem. Da, tako je. Dva režima su u pitanju. Dva režima su u pitanju koji jedan drugo hrane, koji jedan drugom odgovaraju i koji su očigledno vrlo koordinirani. Oni se sastaju po evropskim i svetskim metropolama i tajno večeraju i dogovaraju se oko razgraničenja i potrebe da u Srbiji se postavi granica gde nikad nije bila. Dakle, što neko reče, granica između našeg i našeg. I znate šta, ne bi ni to bilo problematično. Kada bi se to radilo na javan način, na demokratski način, kada bi narod mogao da čuje šta se pregovara i šta se dešava. Ali ovaj režim to krije od naroda. Oni kriju isto to da razgraničenje ili razmena teritorija podrazumeva da bi Kosovo moralo da dobije stolicu u Jedinim nacijama. Drugim rečima, mi ne samo da menjamo teritorije. Znate, mnogi ljudi u centralnoj Srbiji kažu, pa i na severu Kosova i Metohije kažu, pa šta sad, mi dobijemo 4 opštine, ne znam, oni 2, pa dobro je, nije ni to loše, bolje išta nego ništa. Neki ljudi tako kažu. Ali ono što zaboravljaju da kažu, da, ali Kosovo dobije stolicu u Jedinim nacijama. Od tog momenta Kosovo je za Srbiju nezavisna država. Mi smo kao suverena demokratska, sad više nismo ni demokratska država, poništili same sebe. Mi smo jedina država u svetu, ako se to desi, koja je se odrekla sobstvenog suvereniteta i rekla u redu, ovaj deo naše teritorije je sada nezavisan, idemo dalje. To je ono što se krije. Ja sam puno tih osuda te politike čuo, gospodine Stefanoviću, od vas i od vaših partijskih kolega i tako da je, mada nisam čuo sam puno puta čemu se Savez protivi, čemu se vi protivite. Nisam ni jednog trenutka čuo nekakvu jasnu koncepciju šta podržavate. Zašto ste vi to kao Savez, kao partija, vi lično, pa da onda uspostavimo ovako nekakvu komparaciju, jel, da ljudima damo na uvid i šta to Savez nudi, a ne samo šta protiv čega je. Potpuno ste u pravu, ja bih volao da imamo i više prilike o tome da pričamo. Evo vam prilika. Hvala na tome. Tražiti drugu, imate ne, sad. Ne, sve u redu, nego hoću da kažem i ja bih volao da čujem kako vi kažete, sad malo da počnem sa ovim odgovorom, kroz pitanje na vaše pitanje. Ja bih volao da čujem šta je plan našeg vrha države, dakle šta je plan predsednika, šta je plan vlade oko Kosova i Metohije. Jeste vi videli taj plan? Jeste čuli negde neki detalj o svemu tome, osim ovoga što kažete, što mi znamo, to je spekulacije koje postoje ili informacije koje dobijamo mahom negde sa zapada, iz njihovih medija. Vi ste sada tvrdili pred našim kamerama da Vučićev plan podrazumeva članstvo Kosova u Jedinim nacijama. Znači nešto znate, nije možda ništa ne znate. Pa da, to pročitamo u stranoj štampi. Mi to pročitamo izjava kosovskih zvaničnika. Dobro, opet ste pobegli na Vučića. Pa ne, vratim, on mene uopšte ne interesuje. Kako da vam kažem, on je samo lice jednog autokratskog režima i sedi na vrhu te piramide, krađe, kriminala i nasilja. Ali predsjednik države i pregovara. U redu, i pregovara o tome kako je sam rekao. Ja moj plan nisam izneo. Pa je onda u sledećoj izjavi rekao, zna se tačno šta je plan, nije im se dopao. Pa onda u trećoj izjavi rekao, niko ne podržava naš plan. Dobro, je li vi ne iznosite vaš plan? Pa čekajte, koji je njegov plan? Da li niko mogao bilo šta da... Pa naš plan je sledeći. Evo, ja spite koji je vaš. Evo, reći ću vam samo jedan deo. Znači, znam da vam to u novinarskom smislu neće biti dovoljno, ali ću vam reći da mi i Savez za Srbiju jesmo opredeljeni za dijalog i da sve što budemo radili u budućnosti radimo kroz dve tačke. Prva tačka je da nastavimo da se dogovaramo sa Prištinom o svim pitanjima koja će omogućiti normalan život ljudima na Kosovo i Metohiji, a druga je da se najzad u odnosima dva naroda promovišu pozitivni primjeri. Da promovišemo ljude koji su pomogli Srbe Albancima i Albanci Srbima kroz našu istoriju i da kroz to, tu reizgradnju našeg odnosa gradimo dugoročno poverenje. Što se tiče samog procesa pregovaranja, taj proces je tehnički, dijalog je premešten u Brisel, kao što znate, a statusni dijalog nikad nije izvađen iz Ujedinjenih nacija. To je ono što ta laž koju režim stalno spominje. Prema tome, ne može se pitanje statusa i odnosa Srbije prema nezavisnosti Kosova rešiti time što bi neko negde dogovarao nešto drugo, osim ako ne postoji nova rezolucija Saveta bezbednosti. To mora svima da bude jasno. Nama, naravno, kao Savezu za Srbiju, ali mislim i ogromnoj većini građana, to ne pada na pamet. Prema tome, mi smo za dijalog, mi smo za razgovore, pa koliko god da traje,
I znate šta, to je i dokaz da to nije zamrznuti konflikt. Jer mi nemamo zamrznuti konflikt. Zamrznuti konflikt imate na Kipru, imate možda na nekim drugim mestima u svetu. Ovo nije zamrznuti konflikt. Postojala je donedavno i normalna trgovinska razmena dok Priština nije uvela ove ogromne takse. Prema tome, treba učiniti sve da se dogovorimo oko svih spornih pitanja, oko normalizacije života tamo. Šta biste, kako biste razgovarali ako druga strana... Poštujući naravno Ustav i rezoluciju 24. Kako biste razgovarali ako druga strana želi da govori samo o jednoj jedinoj stvari? Ali to nije ništa, gospodine Ćosiću, novo. Dakle, otkad pa kako biste onda razgovarali s njima? Pa vidite da kako razgovarate s nekim ko neće da priča, nego samo traži jednu stvar. Vidite da sam uspevao da razgovaram sa njima, sećate se, a oni su sve vreme, gospođa Tahiri je pričala isključivo, kako vi kažete, o jednoj jedinoj stvari, pa smo ipak stvari rešavali. Dakle, moramo svi imati strpljenja. Diplomatija, u svo moje uvažavanje svih ljudi, koji su većina ljudi u Ministarstvu spoljnih poslova, koji su časni ljudi i koji su profesionalci, ali oni znaju ko im danas vodi diplomatiju. Znate, nije diplomatija pevati pesme i doskočice o austrijskom premijeru. Diplomatija podrazumeva pre svega veliko strpljenje i to da znate šta je naš državni cilj. A naš državni cilj je da sačuvamo mir i da sačuvamo sopstveni suverenitet i to nije jednostavno. Znate, ja znam da je predsjednik Vučić verovatno obećao zapadnim sagovornicima 2012. kad su dolazili na vlast, što se moglo vidjeti onako kao neka naznaka i senke u vašem filmu od sinoć, gde se vidi tačno da su oni od njega očekivali da uradi mnogo više nego Tadić po pitanju Kosova. I on jeste uradio više, naravno na našu štetu. I sada taj čovjek ne može da pobegne od te odgovornosti. On mora da isporuči kako to ti ljudi očekuju od njega da se Kosovo odseče. Ono što on sad pokušava da odseče manji deo nego od onoga što je obećao. Zaboravljajući da to ne zatvara Pandorinu kutiju, zaboravljajući da je onda samo pitanje gde je sledeći rez i gde je sledeće sečenje, a da nije sečenje nečije glave šipkom, kao što su nam uradili u Kruševcu. I za kraj samo jednu rečenicu. Znate, ja moram da kažem, i ovaj incident i taj pokušaj ubistva i fašistički napad na nas u mesnoj zajednici Rasadnik u Kruševcu ima i tu simboliku da je taj Rasadnik zaista stvorio jednu situaciju gde bismo mi posadili seme jedinstva u srpskoj opoziciji. I moram da kažem da je za mene, ako za naprednjačku šipku nema razlike između mene, Boška Obradovića, Đilasa, Vuka Jeremića, Lutovca ili Borisa Tadića ili Saše Jankovića, onda i mi ne smemo da imamo razlike među sobom, mi moramo biti svi zajedno. Dobro. Ako imate situaciju koju trenutno imamo sa podizanjem taksi od 100% na robu koje dolazi iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Da. Ako imate činjenicu da to supstancijalno negativno utiče na egzistenciju pre svega stanovnika severa Kosova i Kosovske Mitrovice, većinski Srba, šta biste vi uradili, gospodine Stefanović? Imate vi odgovor na takvu jednu akciju? Evo, odgovor Srpske liste i Beograda smo videli danas. Dakle, povlače se iz sudova, policije, dali su ostavke u opštinama. Vi ste dosta kritički večeras govorili o tom, ali pa ne znam šta je političar. Da, ne znam šta je sledeće. Mislim, kad se povuku ko su oni? Ljudima iz Srpske liste. Dakle, ne znam šta je sledeće. Ako prave ponovo srpske opštine po Ustavu Republike Srbije, pa mislim, razumem, onda to hoće da urade. Ali onda neka kažu. Ako im je ovo opet jedan manevar, kao Marko Đurić 5-0 manevar, nema pregovora dok se ne otkrije ko je ubio Olivera Ivanovića, pa posle 5 dana odu u Brisel na pregovore, ako će sutra da se vraćaju, znači ja ne mogu da kažem građanima, osim ljudi, pogledajte, oni stalno lažu i stalno rade istu laž, neprekidno. Dakle, šta bismo mi uradili? Pre svega bi se pobrinuli za ljude na severu Kosova i Metohije. Na svaki mogući način im dostaviti namirnice. Na svaki mogući način. Dobro, ajte da prepostavimo da to vlada Srbije radi u ovom trenutku. Druga tačka je diplomatska i politička, nije sporna. Druga tačka je da se izvrši uticaj na sve one koji imaju uticaj na Prištinu, da Priština što pre ukine tu odluku. A vidim i da to funkcioniš. Ne zato što je naša vlast uspešna, već zato što je ceo svet osudio taj potez Prištine. Dakle, osudile su Sjedinjene Države, osudila Evropska unija i osudila Rusija. Dakle, Priština je sada u jednoj igri gde mora da pokaže mišiće, pre svega zbog svojih birača tamo, zbog toga što znaju da Hašim Tači dogovara očigledno podelu Kosova sa Vučićem i zato što hoće da se predstave kao ljudi koji brane svoj suverenitet. Ali to je jedna igra koju gledamo evo već 7 godina. Imamo dva režima koje su povezana sa vrlo mračnim ljudima u svom okruženju. Dva režima koje su došla
iz patika i pocepanih farmerica u centralnoj Srbiji, a s Kosova iz uniformi. Na Kosovu s krvavim rukama i povezani sa najgorim ološem i šljamom. I jedni i drugi, i koji hrane jedne i druge, i savršeno im odgovara da jedni i drugi sede na tom mestu, dok narod, nažalost, i Srbi i Albanci sve više odlaze sa Kosova i Metohije. I sve više svoju budućnost vidi ili u Švajcarskoj, Nemačkoj, ili na bilo kom drugom mestu. To je kažete ono ovo, da ja moram da vam priznam da to mene podsjeća na ove vaše kritike kako vas pojedini funkcioneri iz države. Ali ja nisam nikoga... Ali nisam ja nazvao ljude. Sad ste rekli da su vrhovi vlasti povezani sa Ološem i sa Šljamom. Znate, pa tako nešto kažete... Pa dobro, eto, neka mi oproste na teškim rečima, možda su to, možda je to posljedica... To su sve reči protiv kojih se borite u politici. Možda je to posljedica, da, možda je posljedica ovoga što se dogodilo. Ali hoću da kažem, znate, 7 godina nas nazivaju lopovima, šljamom, kriminalcima, ali ne nazivaju nikoga ko je u našem okruženju. Znate, to je razlika. Ne kažu oni, Borko je okružen Ološem. Nego predsjednik Vučić prekjuče kaže, Borko je postavio granične prelaze Jarinje i Brnjaka. I ne trepne od sramote. Pošto jedini dan kada taj čovjek govori istinu je vjerovatno kad spava. Znači, kako može da gleda u kameru i po 100. put kaže da sam ja postavio prelaze, a prelazi postoje 2000. godine, carinu je uveo ovaj režim decembra 2012. godine. Znači, što se stidite onoga što ste vi uradili? Hvala. Što optužujete druge? Hvala, bit ćemo u studiju za par minuta ponovno. Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije, gost Presinga i televizije N1, gospodine Stefanoviću. Hajde da neki minut potrošimo na ove dosta ozbiljne optužbe koje se mogu čuti unutar Saveza za Srbiju prema vlasti o kriminalnim privatizacijama, aferama. Jedna od onih koje se najčešće pominju su prodaja poljoprivrednog kombinata u Beogradu, PKB-a i RTB-a Bor. Osim tih, kako bih rekao, teških reči, jeli, da se radi o kriminalnim radnjama, ja moram da vam kažem da kao novinar nisam video neke podatke koji stoje iza, neke činjenice, neka istraživanja. I moram da vam kažem da me to u profesionalnom smislu iznenađuje. Znam da u svetu to funkcioniše drugačije, dakle, afere uglavnom otvara opozicija, a mediji slede. A ovde opozicija očekuje da mediji odrade posao, onaj koji bi... možete to primiti sa simpatijama ili ne simpatijama, nema veze, ali moram da vam kažem šta mislim. Mislim to iskreno. To što mislim, to vam govorim zbog toga što bi se verovatno očekivalo, jeli, da pošto ima puno partije u vašem savezu, puno ljudi koji bi mogli da se bave istraživanjima svakog pojedinačnog slučaja, ja moram da kažem da nisam video. Osim onoga što pamti sadašnji predsedavajući saveza, gospodin Đilas, iz vremena kada je bio gradonačelnik, ne vidim nikakve nove brojke, ništa posebno. Pa žao mi je što možda niste primetili, ali mi smo vrlo široko i na svakom mestu govorili o tome u detalju. Jeste govorili, jeste govorili. Pa da, znači, ali sad ovako kako ste postavili, ispada da nikad ništa nismo ni istražili, niti rekli. Dakle, mi smo svaki dan po Srbiji. Na svakom mestu to govorimo. Ne postoji način da građani ovo čuju, osim na vašoj televiziji. Znate? Ne postoji način da ljudi ovo čuju na televizijama s nacionalnom frekvencijom. I normalno onda da ljudi kažu, pa znate, nismo čuli da ste bilo šta rekli za PKB. Pa u redu, ali oprostite na digresiji, postoje i drugi mediji osim televizije, jeli? Postoje pisani mediji, postoje internet, postoje istraživački portali. Složit ćete se, gledali smo vjerojatno iste istraživanja. 70% građana Srbije se informiše s televizije. Dakle, živimo u zemlji u kojoj postoji gotovo potpuni medijski mrak. I ja kad god mi ljudi kažu nisam vas čuo da ste rekli, to je isto kao kad mi kažu po Srbiji, znate, ja često srećem ljude po raznim opštinama, selima, gradovima po Srbiji koji mi kažu, jao Borko, ti super govoriš, zašto nisi više na televiziji? Ja kažem, pa super, stvarno, ja baš neću da budem tamo da vam predstavim naš program, naše ideje, nego eto, to je iz moje obesti, verovatno. Neće da nam dozvole
da to iznesemo. Mi smo vrlo precizno... Gospodin Stefanović nije televizija jedini medij, dobro, sam rekao, ne moramo o tome da, brojne da polemišemo, slažem mediji, se, tako je. Mreže, i mi to koristimo, mediji. I složit ćete se da koristimo maksimalno što možemo. Sada neko prati više, neko manje, ali je činjenica da smo o slučaju PKB, o slučaju RTB Bor, o drugim rasprodajama Srbije, o prodaji zemlje, arapskim kvazi investitorima, o prodaji vodotokova i izvorišta vode. I sve ovo što ovaj režim radi enormno se bogati, iznosili vrlo detaljno. Ja vam to sad govorim da smo detaljno o tome izveštavali i govorili javnosti. I na tribinama, i na konferencijama za štampu, i po Srbiji u razgovoru s ljudima. Ljudi naravno to ne znaju, jer to nemaju gde da vide. Ne znaju da je 17.000 hektara najbolje zemlje Beogradskog PKB-a prodata za cenu nižu od 2000 evra po hektaru. Koliko košta hektar u PKB-u? Ja vas to pitam. Ja vam pitam kažem za da... pojedinačne podatke, sa, pa ne za te zbirne, je li ocene. Ne, evo sad vam pričam. Sada kad se odbije cena od 105 miliona evra, koliko je plaćen PKB, gospodine Ćosiću, 105 miliona evra je plaćen PKB. Duplo manje nego Kopernikus kablovski sistem od strane Telekoma Srbije. To je jednako iznos uštede od penzije što je Vučić uzeo penzije, to je Vučićeva vlast, uzela penzionerima penzije. Duplo, pazite, duplo manje nego kupiti Koperniku sa strane Telekoma, ako to nije pljačka. Kažete vi meni, po kom to tržišnom osnovu, po kojim to tržišnim zakonima je normalno? Da vi platite hektar zemljišta, najplodnije zemlje, 17.000 hektara ima PKB sistem. Platite manje od 2000 evra. Kako smo došli do te cifre? Kad pogledate tržišnu vrednost, jedan hektar vredi 8 puta više na tom mestu. 8 puta više. 8.000 evra. Minimum. Minimum. Došli smo do podataka da hektar tamo košta i pod 15.000 evra. Jer je to uz put, dakle, postoje različite parcele. Ali hoću da kažem prosječno, ajde da kažemo da je tu skoro 10 i više hiljada evra po hektaru. Oni ga prodaju za manje od 2000. Pazite, od 105 miliona koliko je prodat PKB. Oni su sada se obavezali, došli smo do tog podatka, da mi koji, da država koja je prodala PKB, budzašto, firmi koja ima jednog zaposlenog i registrovana u Irigu, pazite, jednog zaposlenog za 105 miliona, prodavac mora od tih 105 miliona 40 i nešto miliona da plati otpremnine za radnike, 50 miliona, pardon, što ostaje 42 miliona novca za koji smo prodali dragulj, kakav je PKB koji je, kao što znate, hranio ceo Beograd. Ako to nije kriminal, evo vi meni recite, šta je teško u reči kriminal vezano da vi nešto što vredi, ne znam, milijarde, prodate za 105 miliona. Ne, ne, ja... Evo, samo mi recite kako ne, to vi... Ne, to vi sad postavite principijelne podnastavljate te stvari. Mislim, to je retoričko pitanje. A ja sam... A šta je tu dakle, pojednostavljeno? Dakle, iz mog pitanja bila je ideja da, znate, da možda ili, postoje... Ili, pasite, RTB ne, Bor, čekaj, ili RTB, izvinjavam se... Postoje neko istraživanje ozbiljno, da postoje, jeli, pa, komparacije, pa, cena gde? Zemlje i tako da... Pa, ja, pa upravo sam to rekao. Pa rekli ste mi u dve rečenice, ja sad kažem... Pa dobro, nemamo sad ni prostora da idemo detaljnije, u ostalom... Ne, ne, moj zadatak je da vam dam osnovne podatke. Ja vam govorim o nekakvom sistematizaciji svih tih podataka u neki format, jeli na nekom mediju, da li na internet ili pismo, ili da bi ljudi zaista mogli da uđu u sve detalje mi pravimo, vaše procene. Mi pravimo jednu belu knjigu u kojoj će biti sve te kriminalne aktivnosti i bogaćenje ljudi iz vrha SNS-a, to ćemo pokazati kroz detalje i naravno da ćemo ajmo objaviti. Ajmo, imamo još 3 minuta da govorimo malo o principijelnosti. Video sam neki dan... nisam siguran da li je vaša izjava nekog od vaših kolega iz Saveza za promene. Za Srbiju, da, izvinjavam se. Izvinjavam se, Saveza za Srbiju. Zapravo najavu donošenja zakona o poreklu imovine i ilustracije. Da. Ajmo sad iskreno i principijelno. Dakle, zakon o poreklu imovine je donešen, gospodine Stefanović, u vaše vreme, koliko se ja sećam. Nije. Samo nije primenjen. Nije donesen. Donesen je zakon o ilustraciji. Izvinite da ja vas ispravim malo. Dakle, zakon o lustraciji znači, upravo ste, donesen je zakon o lustraciji, nikad nije tako je, nikad nije primenjen. I promenjen je poreski zakon koji praktično omogućava da se proveri sve ono što se može proveriti posebnim zakonom o poreklu imovine, ako se slažete sa mnom. Dakle, postoje mehanizmi upoređivanja prihoda? Postoje. Je li tako? Sad ću da bi bili precizni. Dakle, u okviru poreskog zakona postoji nešto se zove mogućnost inspektora da unakrsno ispita imovinu. Tako je. Zakon o poreklu imovine ide korak dalje. On detaljno ojačava poresku upravu i prebacuje teret dokazivanja na imaoca imovine.
Što nikada... A i još jedna stvar, predlog zakona o poreklu imovine koji predlaže Savez za Srbiju, a koji inače Levica Srbije je jedina stranka koja je taj zakon i podnela u Skupštinu 2016. Ali su se to zaboravili, naravno da je završio u fioci tamo jer neće niko da ga stavi na dnevni red. Dakle, po tom zakonu ljudi u ubrzanom postupku, funkcioneri, dakle, ne građani, to se odnosi na funkcionere, na ljude koji su bili na vlasti ili su na vlasti, nije bitno iz koje su stranke. I mi ne vidimo šta je tu sporno. Kao što smatramo da ljudi koji su kršili ljudska građanska prava, zloupotrebili državnu poziciju, stavili Republiku u svoj džep, radi svog džepa, da, neće više moći da se bave javnom funkcijom, kao što mislimo da neke televizije neće moći da imaju javnu frekvenciju, jer su kršile zakon. Čak i ovaj loš zakon su kršili. Kao što mislim da REM, koji ne reaguje na sve ove stvari koje se dešavaju, zato što su mesna ekspozitura SNS na Terazijama. U red, evo, imamo još samo minut. Evo minut. Dakle, principijelno je pitanje. Donet je zakon o lustraciji, početkom 2000-ih. Da, i nije primenjen. Bili... Nije nikad primenjen. Ajmo sam malo parlamentarizma. Vi ste bili funkcioner u to vreme? Pa nisam baš. Pa kako niste? Pa nisam bio funkcioner, jer sam bio član Demokratske stranke od 2003. godine. Dakle. Ali sam bio običan član, mislim. Ali dobro, da kažemo, da dakle, donet je u vreme prethodnih vlada, pre 2012. godine, SNS tim nema nikakve veze. Zakon o lustraciji je donet. Nikada nije primenjen. A vi danas ideju novog zakona o lustraciji nudite kao deo sopstvenog programa koji stoji pred građanima Srbije, ako Savez za Srbiju pobedi. Koliko je to onda principijelno i na osnovu čega ljudi treba da veruju ovim ljudima koji su, od kojih je dosta njih bilo u vlasti, ali u to vreme, uključujući i vas na neki način, direktno, indirektno, gospodina Đilasa, Borisa Tadića i sve druge. Pa znate kako, ne bi niko danas pominjao ponovno uvođenje zakona o lustraciji ili novo uvođenje zakona o poreklu imovine da to ne korespondira sa onim što građani neprekidno traže od nas. Dakle, pokazalo se da je to što nije urađeno da je bila ogromna greška i što je najtužnije, to se sad najbolje vidi da je bila velika greška. Jer ne bismo imali pola ovih užasnih stvari koje se u Srbiji dešavaju da je delić toga primenjen. Mislim, to je tako. Znači, politika je dinamična stvar. Slušate šta vam narod govori. Ljudi to traže. I mi ćemo to sprovesti, to budite sigurni. I da vam kažem jednu stvar. Moram reći, bit će prelazna vlada stručnjaka. Znači, neće niko iz Saveza za Srbiju sedeti u prelaznoj vladi, nego će stručnjaci da naprave barem okosnicu sistema koji će omogućiti fair, demokratske, otvorene izbore gde će svako moći svoje razlike da kandiduje. Evo da vam kažem i to, da pozivam sve građane sutra u 18 časova da dođu u Skupštinu opštine Stari Grad, da imamo skup Stop krvavim košuljama gde će govoriti mnogo javnih ličnosti i gde sam zaista zahvalan na velikoj podršci i gde želimo svi zajedno da dignemo glas da više nasilje ne bude deo naše političke i svake druge svakodnevice. Također koristim priliku i da pozovem građane u petak da nam se pridruže u Kruševcu, gde ćemo napraviti skup također protiv nasilja, protiv krva i košulje, gde će Savez za Srbiju se vratiti u grad Kruševac podignute glave. Hvala vam na vreme. Hvala vam puno na pozivu. Gost predsjednika večera, Borko Stefanović, predsjednik Levice Srbije. Ostanite uz nas. Prijatno večer.